Bila je van sebe. Dalila pokušala da se ubije nakon superfinala Zadruge 5. Dalila Mujić bila je van sebe u noći superfinala Zadruge 5, jer je saznala da njen otac Huso i majka Emina neće da čuju za nju ukoliko odluči da ostane sa Filipom Carom, zbog čega je pokušala samoubistvo. Mujićeva je, nakon što je izgubila od bivšeg supruga Dejana Dragojevića, koji je osvojio prvo mesto u Zadruzi 5 i nagradu od 50.000 evra, izašla iz studija sa drugaricom Marijanom Zonjić. Tada je od nje saznala loše vesti. Preciznije, videla je poruku od oca Husa, koji joj je poručio da se ne vraća u šepak i da zaboravi na njega ukoliko bude ostala u vezi sa Filipom. Njena majka Emina također je poručila da joj ne izlazi na oči ukoliko ostane sa Carom. Dalila je očekivala da vidi svoje, majku i oca. Oni bi joj došli kao melem na ranu, nakon svega što je prošla za ovih 10 meseci. Mislila je da je uz nju jer je ona njihovo dete i da će je podržati uprko svemu što je radila na imanju u Šimanovcima. Pogledima ih je tražila, ali uzalud. Jedino joj je Marijana Zonjić bila tu. Ona joj je donela i haljinu za finale i sve vreme bila uz nju. Kada su Dejan i ona ušli u studio na proglašenje pobednika, tek tada je shvatila šta se dešava. Nije bilo nikoga da je zagrli. Šta je ovo, ljudi? Jel ovo noćna mora? Nije mi dobro. Molim vas da mi niko ne prilazi. Ne osjećam se dobro. Bolje da me nema. Ovo ni zlotvor nije zaslužio da mu se dogodi. I ubica bi bolje prošao od mene, a mene niko da sačeka. Jadikovala je Dalila, priča izvor koji je bio pored nje i pratio dešavanja nakon proglašenja pobednika Zadruge 5. Dalila nije prestajala da plače, dok su je fotoreporteri fotografisali i pratili njenu reakciju. Ona je nakon toga otišla sa Marijanom, dok je njen dečko, Filip Car, otišao u drugom pravcu. Produkcija je Dalili i Marijani pozvala taksi i njih dve su se uputile u Zonjićkin stan. Tada je nastala prava drama. Dalila je u taksiju doživela napad panike i imala je nervni slom. Vrištala je na sav glas i udarala sebe po glavi, čupala kosu i ponavljala da ne bi trebalo da živi, jer je obrukala majku i oca. Dodao je izvor koji je ispričao i da je starleta izašla iz auta. Vozač taksija je stao. Nije znao čovjek šta da radi. Marijana nije uspevala da je smiri, pa i ona počela da plače. Kada se auto zaustavio, Dalila je izletela. Malo je falilo da je udare druga vozila. Idem da se ubijem, neka me zgaze kola. Nek me sravne sa zemljom kada sam ovako prokleta. Ja ne zaslužujem da živim. Ja sam žena monstrum. Kad su me moji odbacili, sve je jasno. Kukala je Dalila, koja se u jednom trenutku sabrala i vratila u automobil. Zaključio je izvor. A kako saznajemo, Dalila Dragojević snimljena je kako razgovara sa ocem Husom Mujićem prvi put od izlaska iz realitija. Ona je svom ocu prvo rekla kako je osvojila drugo mesto i kuću. Dejan je pobedio, ja sam drugo mesto. Kuću sam osvojila, rekla je Dalila svom ocu na samom početku razgovora, a potom se dotakla i Dejanove porodice. Njegovi ga dočekali isto, neću ništa da pričam ovako. Jesi li ti dobro? Jel sve u redu? Pitala je Dalila Husa. Dalila se raspitivala kod oca koje su novosti u porodici. Napalite Mujići? I šta sad? U kakvim ste odnosima? Znam ja tebe, a znam i njih, rekla je ona. Dalilu je zanimalo i da li je sve u redu sa kućom. Ma dižemo zidove, u nebo ćemo ih podići. Evo imamo sada još jednu. Babo, neka si mi samo ti živi zdrav. I kad sam izašla, pa ćemo za ostalo lako. Smirivala je Dragojevićka svog oca. Inače, Dalila je sa svojom drugaricom Marijanom Zonjić posle superfinalne večeri otišla u jedan hotel,
a njih dve planiraju da zajedno iznajme stan u Beogradu u kome će živeti. Ona je sinoć otišla u Šimanovce gde je dala intervju. Još uvijek mi se nisu slegli utisci. Celu noć nisam spavala. Razmišljala sam o svemu i čula se sa mojima, što mi je bilo najvažnije. Živi su i zdravi, što je najbitnije. Ostalo ćemo rešavati u hodu. Uskoro ću otići da ih posetim, nakon što završim sa svim obavezama koje imam u Beogradu. Pričala sam sa tatom. Nije on ljut na mene, već na moju vezu. Naravno da nije ponosan na ono što sam radila. Na mnoge moje postupke, ali šta da se radi? Sve ćemo to izgladiti. Jedva čekam da ih vidim. Znam da mu se ne dopada moj izbor, ali šta da radim? Ja sam se zaljubila, rekla je Dalila. Ne znam šta će biti sa kućom, što smo Dejan i ja pravili. Nisam stigla o svemu da razmislim. U nju neću ući. Plan mi je da ostanem u Beogradu. Naći ću stan, da iznajmim i živim ovde. Sve mi je još konfuzno. Svakako želim ovde da nastavim biznis i sve. Prošlost ostavljam iza sebe, rekla je Dalila. Posle zadruge idem na remont kod plastičnog hirurga. Prvo ću da ugradim silikone u grudi, kako bi mi haljine lepše stajale. Onda ću ponovo da operišem nos, jer želim još da ga suzim i smanjim. Zategnuću kapke i podići jagodice. Razmišljam i da isturpijam bradu, kako bih imala lepši oblik lica. Naravno, stavit ću i botoks, da se sve to lepo zategne. To će me sigurno koštati 10.000 evra, ali baš me briga, rekla je Dalila za medije. U toku intervjua, Dalila je prvi put sumirala svoj boravak u Beloj kući. Obavljam pozive, ne znam ni sa kim pričam, niti šta govorim. Onda me uhvati prebačaj na plač, na crne misli i razna razmišljanja. Jednostavno nisam dobro, ali se trudim da budem, rekla je Dalila pa dodala. Ljudi mi jako smetaju, ali mi najviše smeta kada odem u apartman i kada se zatvorim, kada ne čujem ljude i kada vidim da zadrugari nisu tu i da nema Filipa. Nije mi uopšte sve jedno. Hvata me panika. Jedva čekam da se sve završi, jer reality nije završen kada se završi finale, nego tek tada počinje, dodala je Dalila Dragojević. Bivša zadrugarka je rekla što je prvo uradila nakon napuštanja realitija. Trudila sam se da se ispoštujem sve novinare i da im odgovorim, međutim odjednom su me svi savatali i nisam se dobro osjećala. Filip me je izvukao. Otišli smo da porazgovaramo. Ni on nije bio sjajno. Čuli smo razne informacije koje do sada nismo znali. Rekao mi je da idem sa njim, ali sam odlučila da odem sa Marijanom, jer se ona čula sa mojim roditeljima, pa mi je rekla da ima mnogo stvari da mi ispriča. Filip i ja ćemo naše stvari rešiti. Vidjet ćemo se. Čuli smo se malo pre, sve je super, otkrila je Dalila. Ona je priznala da je jutros obavila razgovor i sa ocem i sa majkom Eminom. Nije mi bilo sve jedno kada sam jutros imala razgovor sa roditeljima. Otac mi je rekao da je dosta stvari prepumpano. Rekao mi je svoje mišljenje o svemu. Uzela sam od Marijane telefon i nazvala ga. Kada sam učula glas, prvo mi je bilo jako teško. Onda sam sama sebi rekla, neću da plačem, jer znam da sada mogu da ga vidim. Pričali smo na najnormalniji način. Nije ni znao koja sam u finalu. Zaspao je. Pitao me kako sam prošla, rekla sam mu da sam druga. Rekla je Dalila,